Srbija je danas više nego ikada slobodna, nezavisna i suverena zemlja. Srbija je poštovana u svetu, ali Srbija drži do sebe. Srbija drži do svoje istorije i pre svega do svoje budućnosti. Srbija je danas zemlja koja se nalazi na evropskom putu, ali je Srbija zemlja koje niko ne može da naredi da odustane od svojih prijatelja, da im okrene leđa i da im zabije nož u leđa. Srbija to ne radi, jer Srbija ima svoje ime i prezime. Srbija ima svoje ja. Srbija sme i da zagrmi i kada tiho govori. Srbija se danas čuje onako kako se nije čula u poslednjih 20 ili 30 godina. Čuvajte, dragi moji naprednjaci, brinite o budućnosti Srbije, čuvajte mir i stabilnost, čuvajte ono što vam u ovom trenutku ne izgleda najpreče, a to je prilika da sa svima u komšiluku razgovaramo. Bolje je da razgovaramo nego da se sukobljavamo. Ali svi oni sa kojima pregovaramo moraju da znaju da to nije rezultat naše slabosti, već naše želje da živimo u miru, da bi nam deca tako živela i da bi nam svima bilo mnogo bolje. Samo nemojte da pomislite da to radimo zato što smo mnogo slabi. Na kraju, budite dostojni svega onoga što smo uradili u prethodnih 9 godina. U teškom vremenu, verujte, radite, odgovarajte, menjajte se, učite, budite bolji svakoga dana. Sanjajte svoje snove uspešnoj, razvijenoj, jakoj Srbiji i radite još više da ih ostvarite. Pozdravite i sve naše koalicione partnere koji su nam pomagali u ovim teškim vremenima i koji su prihvatali na sebe teret onih koji su bili prokazani i progonjeni. Poštujte, dragi moji prijatelji, prošlost, ali tražite budućnost i niko vas sasvim sigurno uskoro u Srbiji neće pobediti. Živela Srpska napredna stranka. Vama i vašim porodicama želim sve najbolje. Nemojte da se ulenjite i radite više i radite još više. Pobeđivaćete još ubedljivije. Živela Srpska napredna stranka. Živela Srbija.